šuma. Pozivam vas da svi zajedno čujemo koje lekcije iz tolerancije će nam danas uputiti glumci iz Zrenjanina. Pričam se nepoznatima, o ličnim stvarima.
znači da ako dodaješ nekoga nepoznatog na svoj Facebook profil, da si u velikoj opasnosti. Ljudi se često lažno predstavljaju i može nešto loše da ti se desi. To što je Vuk uradio jeste kažnjivo, ali ti si kriva jer nisi preduzela odgovarajuće mere opreza. Eto, kao što i sami vidite, se današnja deca upuštaju u nepoznata prijateljstva, ne razmišljajući o mogućim posljedicama. A samo da pitam za mene, to je li istina da si ti u stvari, a ne Vuk tebi poslao zahtjev za prijateljstvo? Pa, jeste. Sada su me teži način naučila da je to pogrešno. Nema više pitanja. Sada molim prasiće da izlože svoj slučaj. Ja ću govoriti svoje ime svoje braće. Samo izvolite. Optužujemo Vuka u pokušaju rušenja našeg doma i narušavanja našeg prava da normalno živimo i rastemo u sigurnom domu. Vuče, šta imaš da daš u svoju odbranu? I danas sam bio jako bolestan. Imao sam kijelicu. Baš sam se našao ispred kuće tri prasnika. Kada sam ja pokinuo, kuće se srušilo. Nisam ja krič da su prasnići lenji, imaju tamo slade kuće. Kada sam srušio kuću prvom prasniku, ono se uplaši i podeše kod drugom. Ja sam podučao za njim da mu se izvinim, ali sam onda ponovo kinuo i srušio kuću drugom prasniku. Oni su mislili da ja želim da ih pojedem, ali ja sam samo zatražio čajki da mi neko... Ja sam samo zatražio pomoć da mi neko skuva čaj. Da li je moguće da se vi tako obhodite prema bolestnom Vuku? Pa nije baš tako. Vuk je odvojno pokušavao da nam sluši i da nas pojede. Kako da znamo da neće pokušati opet isto? Pa čovjek se menja. Morate mu pružiti šansu. Oba će u pragu i Lija i Prasnika. Trenutno nije lako prisutiti, pa da čujemo šta kaže mama koza. Pa nam možda to pomogne da rešimo slučaj. Znao mi je, ali nemam šta reći u odbranu Vuka. Kad god bih odlazila od kuće, on bi pokušavao da prevari i pojede moje jagnjiće. A nije tako, mi smo se samo igrali. Opet su me pogrešno razumeli. Pokušao sam da ih zahvalim, maskirajući se i tako da govorim da se družim. Eto, kao što sam i rekla, svi su hteli da okrive Vuka za nešto u šta nisu ni bili sigurni da je učinio. Vodeći se mišlju da je zao i da želi da ih pojede. Suđenje je gotovo. Mislim da su ovdje svi jednako krivi. A moja je dužnost da ukažem na greške koje ste počinili. Crvenka, od sada, ako želiš da dodaš nekoga novog na svoj Facebook profil, te prvo se kontaktuj sa roditeljima. Prasničko, pogledajte samo kako su vam kuće rastradale, samo zato što se niste malo više potrudili. Ali svi zajedno ste napravili jednu veliku grešku. Potužili ste Vuka bez pravih dokaza koji upućuju da je baš on kriv. Samo zato što u narodu vlada mišljenje da je Vuk jedna zla i prvorodna života. To se prijatelji moji naziva diskriminacija. Budući je volim da se ovakva zla za te ponovi, probleme rešavajte mirnim putem, nenasilno i naćete zajedničko rješenje za svaki problem koji imate. Ne! Evo ja imam jedan predlog. Čula sam da Crveni krst organizuje promociju filma. Ne gazite kuće snove, pa bismo svi zajedno mogli da odemo da ga pogledamo. Tako se bolje upoznamo. Tako bismo ujedno bolje razumeli jedan i druge. Znate, deco, za dobrotu svaki dan je dobar dan! Kako da te slušam, on je kada su da razmislim. Kako ruda meša, to je tvoju pesmu trebaš ti. Ništa ne razumijem, tebe reči su ti ručije. Ali ti si slučno tebe. Zašto ne želiš da osluškneš? Kako duca srce moje jednom malo kreni. Možda čuješ ime sve.
Dalibora Putić. Pozivam gospođu Dalibora da primi plaketu Crvenog krsta Srbije u ime škole Vuk Karadžić iz Zrenjanina. Veliki aplauz za gospođu Dalibora. Sada ćemo sačekati par minuta kako